Axia. Ej. Šta radiš tu? Evo, sjedimo ovdje. Što si to tužan? Ma ne, nisam tužan. A hajde reci mi šta je bilo. Ma ne, ništa. A hajde reci, pa ti si moj brat, znaš da te znam. Ništa ne. Hajde reci. Nema ništa. Ma ima nešto sigurno, hajde ne, reci. Ne, nema što. Ima, reci. Ništa super. Ma nije super, nije super. Ma ništa reci, nešto mala, to je. Ma prošle. Šta je to? Prvazit ću ja to. Šta? Hajde reci ja. Mi. Ovaj. Šta? Sutra putujem. Gdje putuješ? Za Njemačku. Kako ćeš mi ostati ovdje sam? Moram, prosto moram. Ne moraš, ovdje ćeš ostati. Ne mogu ja ovdje da budem, ne mogu. Ma moraš ovdje ostati sa mnom. Ali slušaj, ne može, može biti. Ali slušaj, ti mene moraš ostati ovdje. Ne mogu, prosto. Moraš. Ne mogu. Kako ću ja ovdje biti sama? Ako sam kad idem ja za Njemačku, postaću ti kartu. Lažiš, nije ću mi postati kartu. Moraš ostati ovdje sa mnom. Kažem ti, ja postaću ti kartu pa ćeš i ti doći. Ne mogu ja više ovdje, ne mogu više. A zašto ne možeš, moraš ostati sa mnom, ja sam tvoja sestra. Znam, ali doći će ti tamo. Tamo ćemo živjeti, imat ćemo lepši život tamo. Nećemo, ovdje nam je dobro. Nije. Kako nije? Nije. Pošljemo tamo bolje. Dobro ti idi, voli me briga. Ali snimimo se u Sarajevo. To li glumi. Stop.